I pozdrav svima i dobrodošli u onaj klip, a danas nastavljamo sa jednim dugo zaboravljenim serijalom, a to je Lucky Block Boss Fightery. Znači, isto kao za ovo modovano preživljavanje, znači, snimim dve epizode pre dve godine i onda se posle 100 godina, tačnije godinu i po dve, setim da snimim treći dan. Znači, bukvalno su ono serijali i ono, ista igrica, isto sve samo kako se zove, dosta su ipak i drugačiji. Znači, ovde, ajde, počnemo s ovim Lucky Blockom, da imamo, znači, nemam baš toliko sreći, ajde, imamo sledeći, isto nemam, šta, ovo, takođe, da, od početka videa imam, to jest, nemam sreću uopšte, ali vidjet ćemo. Mislim, da, od početka videa ću da umrem. Ali to se neće desiti. I da, ovaj treći boss će da bude taj mutant zombi, znači evo ovde nešto možda malo korisnije sam dobio, ali za sada mi ničemu ne služi. Da, ovo je znači mod koji Evil Potion, ovo će da mi dosta posluži protiv ovog zombija. Znači ovaj mutants mod je bukvalno ono, jedan od najlegendarnijih boss fight i ubedljivo jedan od najlegendarnijih modova ovako za Minecraft. Znači, sjetim se kad sam gledao Serbijana, brate, kad to snimao, pa ne znam, popular MMOs isto. Ovo je sve živo snimao. Čekaj, ovo u vatru, ne znam, stvarno, ovaj, stinući sam dobio, ali ovaj Blaze Rod mi neće trenati i zlato, ne znam. Bow će onako da posluži, ali malo će health da mu skine, sad ne znam za ovaj Lucky Sword. Vidjet ćemo šta će se desiti. Opa, evo ih, Lucky i Unlucky Potion, ima više Unlucky, što je super, jer stvarno će mi trebati samo sunđer, pa sunđer mi realno neće ničemu služiti. Opa, još imamo strele, znači imamo je luk, ajde sad malo tu da reorganizujem ove stvari. Ovo ne bude na kraju, onako ću samo jednom da... Samo jednom ću da ga spawnujem i to je to. Lucky Potion. Ajde sad da vidimo šta je sledeće. Ništa posebno. Znači još uvijek nisam našao nikakav armor. Što je zabrinjavajuće. Dobro, ovo mi uliva malo nade, ali... Šta bi sam dobio? Jebote, znači šta ja dobijam odavde? E sad, ovde može se desiti jedna eksplozija, pošto postoji šansa za to. Tako da ja ću prvo da uzmem, znači, da iskopam ove blokove, tj. Da ih otvorim. Šta je ovo? Heroes... Nećem ovo. Realno, neće mi ovo poslužiti jer nije ovo onaj 1.8 Minecraft, nego 1.12. Isto, važno, stvari... Dobro sam preživao ovo. I da, pitanje je da li ću preživim i ovog zombija. Znači, ajde sad, i ovo, pisit, aha. Imam onaj štap sam dobio, ali jebi ga. To je, a zapravo ne, to je super, brate, taman, mogu da napravim, čekaj, gde je taj štap? To je, taman da napravim mač od dijamana, taj dijamanski mač imam. Znači, imat ću dve vrste mačeva, i... Nadam se da ću i uspjeti lepo da ih iskoristim. Šta gore ima? A dobro, to je zlato, ništa posebno. Znači, ovako, polu opremljen idem protiv zombija, čak da vidim koji je difikultivno lako. Ne znam šta bi mogo da uzmem, da je u... Veša ova lubenica, ne znam da se ona... Ta svetluca... A ne, ona se ne jede, jebi kod. I da, sad, ovako... Sa nevjerovatno dobrim healthom i armorom koji ne postoji, idem da se borim protiv zombija. Ali prvo da se ja pripremim sa ovim potionom koji će do nekada da me ostavi u životu. Ajde sad. Unlucky potion. Nego... Opa, ej, sebe sam povredio svaka mi čast. Nego on me iz nekog razloga ne napada kao da me nije video. I sad, bilo je fora da sam ga zapalio, a ne, ovako sam, ne znam, ja, on mene ne vidi što sam nevidljiv, da. Ovo je super, taman,
Ja, kako ovo loše koristim, brate. Nema me zajedno. Valja će ovo da... Evil potion, ajde to da vidimo. Gdje sam bacio? Jo, izgleda sam bacio... Sam ga valjda prebacio tamo. Luk, ajde ovo... Ne znam koliki health on ima. Ne znam, sad ide kao ka meni, ali ne, ne ide. Zapravo, ne vidi me. Jo, vidi bow, vidi bow. Držim nešto i onda on zna. E, sad me primetio, sad sam gotov. Ajde, lucky potion da mene nekako spasi. Da, to je bilo jako lepo. A ne, njemu sad, jo, možda sam i njega sad regenerisao. To bi stvarno bilo glupo da jesam. Da, on se baš naljutio. I sada možda će i da počne da skače. I jao, stvara minione, to je stvara zombije, obična stvar. Ne znam koliko još strela imam. Valjda ću nekako da ga ubijem. Lako stvara. Opa, to mi je! To, ajde. Ovo nije baš toliko težak boss ko ona dva prošla, sveća se to kad se snimao, brate. Ali to bilo zezno, to je. Počela je kiša da pada, ja bi možda mogu da ga zapalim, ali... Weather clear, ajde, ne mogu nikako, dobre, ne, dajem se, weather clear, jebem ti kišu, znači zbog kiše ću da umrem, tek ću ga gađam, ajde, morat ću tako, nekako da pokušam da ovim potionom, evo, ubio sam ga ipak, a ne, nisam, ranio sam ga, ili, što sam uradio, ne bre, jooo, idi u kurac, jebote, čekaj, lucky potion, lucky potion. Ne znam, ja ne bi njega da izlečim, jer... Ono, stvarno bi bilo glupo da to uradim. Imam XP, koliko hoćeš, ali to mi neće pomoći da ga ubijem. Jedino što možemo pomoći jeste njegova smrt, ili ti ga... Lucky slot. Dobre, zapali ga. Ajde, sad još jedan. Ne znam da sam ga ubio, pao je dole. Jeste, evo, disponuje se, to je to, kraj. Ne, nije. Šta je ubilo? Izgledalo je da je trenutak kao da ne staje. Kao da... Šta je ubilo? Čekaj, ide, s ovim. Ovaj pao ga napada, lana. Okej, ovo nisam očekivao. Gle, vidi ovo, dobio sam, čekaj, armor, dobro, pao ga. Evo, znači, pao ga je napao. Dobro, super. Imam još ove efekte, ali izgubit ću ih kako se ovaj fight oduži, jer stvarno ne želim da... Ajde bre, više umri... Ne, digu mi ovaj... Jo, majku mu, jebem! Vidio ovo. Što sam... Jo, spor sam! Ne, čekaj. Beži mi, daj od mene. To! Ne, čekaj. A opet kao da se disponuje. Evo sad, to je to, uspio sam. Dobio sam jednu nagradu, a to je ovaj čekić, Hulk Hammer. Jedva sam ovo preživao, ali vredilo je. Ajde, sad vidimo da li je vredilo ovaj čekić ovog fajta. Opa, vidite ovo, kako ima dva napada. Jedan ovako... Da, to... Da, dobro uloži. Ali da, uglavnom, eto, znači, uspio sam i ovo bossa da pobedim. I ovaj serijal će se nastaviti isto kao i modul preživljavanje, naravno. Tako da, eto. Znači, to je bilo to što se tiče ovog videa i vidimo se uskoro. Ćao!